dobrodošli u nas video. Sad da penkujemo Emu stanom. Mama! Molim? Šta A je to, Đina? za Emu? Ovo je neki kolačić. A treba Ema da ga zagize. Stvarno? Ovo nije pravi kolačić sudbine. Nije? Ovdje ima neka igračkica, je? I onda je... Gdje si ga kupila? Pa... negde. Na lijepom mjestu. Gdje ima puno igračke? Se to zove Pertini? A samo si kupila jedan. A za mene? A i sudatem da se nema za tebe. Dobro. Hajde sada prenkujemo Emu, drugari. Ajde. Ema! Ema, dođi! Šta je bilo? Kupila sam ti ovo. Kupili smo ti... Prank! Pa ti nisi mogla da dočekaš da ga otvoriš. Idemo na otvaranje, drugari. I ćao svima! I dobrodošli u naš novi video. Kako vam se čini kako je Đina prankovala Emu? Stvarno si pomislila da je kolačić, jeli? E pa, Đina je nama kupila svakom po jedan kolačić za otvaranje i jedan za prankovanje. Sedi. Pa hajde da se mi bacimo na otvaranje ovih kolačića. Idemo jedna po jedno. Damo prvo Đini. Da. Nestrpljiva je. Ja bih htjela da dobijem Mikija. Pa ima li to Miki? Ovdje imamo različite životinjice. Ja bih htjela da dobijem pandu. I prijede i ovo i ozeku malo. Meni se sviđa ovo ovdje pile, a meni i se ovo sviđa majmunče je prekrasno. Meni se sviđa ovo zik. Ništa, ja bih voljela da dobijem ovo pile jer mislim da nema šanse da dobijem ove ultra laki, retke. A ja bih dobila nešto. Ali Đina kreće sa otvaranjem. Đina polako. Opa ekipa. Ostaje ovo. Ne, Đina, to se ne jede. Ja ne. Ne, ovako, stani. Vuci. Drugari, Vuci. ja imam ovi kolačice čisto. Ali Đina ne zna da stane. I evo, uspela je. Ovdje imamo nešto. Wow, čekaj, ovdje imamo neku zagonetkicu kao kod Evo je Lolomurcice. Maja. Da, i ovdje imamo ljubimac, pet i kalendar. Šta li to znači? Aha! A da ovo bubo da otvorimo. To je nešto ovdje. Vidite, ovdje imamo boju i ikonice, zatim broj. Šta znači? Imamo broj 5. Surprise! Iznenađenje! I kalendar. Ne znam šta. Ovdje ne piše koje je. Ništa. Ne znamo koje je Pa dan. da ovo bubo da otvorimo. Verovatno kad nas čeka neko iznenađenje. Hajde da vidimo. Otvori Đina ovo prvo. Hoćeš li? Aha. Aj ne mogu. Ema, Đina otvara. Šta vidim, šta je to? To je privezak, da vidim. Čekaj. Privezak za narukvicu, pretpostavljam. Mislim da Ema već pronašla koju je u pitanju, ali ne, nije. Ja bih rekla da je bloopers. Ajde, čekamo da otvori Đina. Da li je to mali rozi zeka? Ne, to je ovo. Pa Đina, rekla sam ti povučeš ovde. Evo, ja sam ti ga jednom rukom otvorila. Vuci. Da vidimo šta si dobila. Roze nešto. Wow, vidi ga, da ga vidimo. Pogledajte ga, drugari.
Da, simbol koji je na privesku. Dobija ova. Presladak je. Dobija sam ovo. Drugari, sada ja otvaram moj kolačić sudbine i potrudit ću se da vam pokažem lepše nego što je to Gina uradila. Sada ga otvaram. Evo ga. Evo, vadim ga. Ali kako da otvorimo ovo? Ne znam. Malo pre sam se baš namučila. Probaj tu. Neće, a? Ne. Da li može tu? Ne. Ma hajde, samo jako stisni. Da, tu se otvara. Evo ga. I otvaram ga. Ja bi ga sad polomila na pola. A kako ćeš ga ti otvoriti? Pa lepo. A ja sam mislila na pola da se čuje kada kaže krc. Hajde da vidimo prvo taj tvoj rebus. Meni i dalje nije taj rebus jasan zato što ne mogu da pronađem taj kalendarčić, ne piše broj. I ovdje imamo broj 2, imamo kalendar i figuricu srećnog ljubimca koja predstavlja boju sa priveska. Hajde otvori taj tvoj privezak. Evo, dobila sam plavi dragulj. Hajde da uporedimo koja je to životinjica koja nosi ovaj privezak. Hajde. A kao što vidite, drugari, kada skupite više privezaka možete napraviti narukvicu. Znači moramo da kupimo još. I hajde da vidimo kom ljubimcu pripada ovaj privezak. Hajde. A ne, mislim da si dobila ovo pile koje sam ja htjela. Ne, nije mama. Nije fair. Nije. Daj privezak. Hajde da uporedimo privezak Evo sa ga. sličicom. To je Vels, kornjačica Vels. Rekla sam ti da nije ptičica. Hajde otvori da vidimo da li je to. Evo. Znači još uvijek ima šanse da ja dobijem žutu ptičicu. Pa ja Jeste, mislim da baš kornjačica. neće da bude. Ja mislim da neće baš da bude ptičica. Vidi kako je sladak Vels. Ja, ima žuti oklop i zeleni ceo. I evo ga, ima na glavi ovu tetovažicu kao što je privezak, oznaku belegne. I sad je došlo vreme da ja otvorim svoj kolačić sudbine. Gina mi je na pokvareno otvorila moje. Pa idemo da vidimo. Pa idemo, mama. Ajde, mama. Ali Opa! mama. Znaš koju? Koji? Pa da prvo ispipkaš vrećicu pa ću možda znaš kaj. Hajde da probam da kako pogodim. sam ja. Ali ja ću da otvorim kao pravi kolačić sudbine, a on se otvara Mama, ovako. dobite zvajda ovog. Jej! A mama Evo ga! I ja sam dobila broj 2 i... Ostavi Gina. Kao ja. Ali drugari, ja stvarno ne znam kako se određuje ovaj dan u nedelji koji se ovdje prikazuje. Ja sad imam ovdje... ovo je nešto žuto, znači nisam dobila retku. Ali ja pogađam na osnovu ovog priveska da sam dobila macu, evening macu. Pa hajde da otvorimo privezak. Jeste maca. Evo je šapica. I sada da vidimo da li sam pogodila. Znači, ja ću uživati u poslastici. Može. I hajde da otvorimo ovo. I evo je moja evening maca, drugari, pogledajte je. Mada sam željela da dobijem ptičicu, ali dobila sam macu koju će Gina sad mi uzme, ali meni se u svakom slučaju sviđa. Kako se vama sviđa? Za mene. Super. Šta vam se najviše sviđa? Evo je naša družina, sad ćemo vam pokazati našu družinu. Evo je, evening maca, zatim imamo kornjaču Vels, zatim imamo zeku Bloopers i imamo ovog zeku Bandija. Pa, ko vam se najviše iz naše kolekcije sviđa? Evo ih, jao!
Uskoro pravimo giveaway, još jedan, ali ćemo sačekati do sljedećeg mjeseca, zato što se jedan već završio, ali jedan kolačić sudbine će se naći u tom paketiću za giveaway. Tako da ostanite sa nama, drugari. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se na naš YouTube kanal, kliknite zvonce za notifikacije, šerujte ovaj video, komentarišite ga, a mi se družimo u nekom od sljedećih videa. Ćao svima!